Baš bez veze, još jedan par zadruge rešio da stavi tačku na svoj odnos. Tokom gostovanja u radio emisiji delegati Anastasija Stanović-Palčić i Marko Petrušević-Petrući saopštili su svoju odluku da raskinu. Učesnici su ostali šokirani kada su ih obavestili da je kraj i da ih više nećemo gledati. Kako su sami naveli, oni raskidaju, neće više biti zajedno.